svom životu. Ali ja prvo, mora da, prvo ne mogu da je čutim. Mora... Ona može da sigra, samo mi ne možemo s njom. A treba si da je čutim. Neće, ko je čutiš. To je sve kad čutite, bila to će ona jedna. Nijemo ko će duže i ko mi nahte će da izađe. Hajde samo da moram u WC, ona je. Ejdemo, da pišem. Samo nek nastavim je čačka. Ona patka jedna je samo svrzla. Uzila je kako najnapor. Da ja da ima da joj razbijem tanje. Samo nek nastavim je čačka. Ona patka jedna je samo svrzla. Uzila je kako najnapor.